Deca su učestvovala u edukativnoj vežbi. Neki su glumili i povređene. Svi su uživali, priznali da im je bilo pomalo strašno, ali izuzetno zabavno i korisno. Počelo zvono, počele su sirene, počeo sam trčim, okliznuo sam se, pao sam na ljador i ogrebao sam jako ruku. Bilo mi je zabavno i imao sam izvinu zglob. Bilo je super, dosta svidelo mi se stvarno, bilo je zanimljivo. Ušao sam do WC-a, pitao sam nastavnicu i samo se odjednom zadesio požar. Nisam ni znao, samo odjednom počeo dim. Direktor škole je istakao da deca nisu znala za ovu vežbu, te da je zadovoljan kako su se pokazala i u veoma kratkom roku u pratnji nastavnika napustila školu. Deca nisu u principu bila upoznata za ovako nešto. Njima je nagovešteno kroz neku mini obuku da postoji mogućnost da se neka desi i neka elementarna nepogoda u vidu požara. Tako da konkretno nisu bila spremna, ali mogu vam reći da je ovo uspjelo, da smo jako zadovoljni i da je maksimalno ispražnjen objekat u maksimalno nekom vremenu. Učestvovali su vatrogasci Vatrogasno-spasilačkog bataljona i volonteri Crvenog krsta, koji su ukazali prvu pomoć povređenim učenicima. Kao i u svakoj kriznoj situaciji, uloga i zadatak Crvenog krsta jeste pomoć ugroženima. Tokom ove vežbe i simulacije, ekipa prve pomoći Crvenog krsta izvršila je prihvat evakuisanih povređenih učenika. Ova edukativna vežba je održana u organizaciji Akademije iz Beograda koja se bavi zaštitom od požara. Pre svega cilj ove vežbe je bilo podizanje svesti zaposlenih u školama i učenika i upoznavanje sa osnovnim procedurama i postupcima prilikom opšte evakuacije, ne samo kod požara nego kod bilo koje vanredne situacije. Vežba je održana u svim školama u Sremskoj Mitrovici, a grad je podržava. Na ovaj način će, kažu nadležni, deca naučiti da se snađu u kriznim situacijama kao što je izbijanje požara. Nadam se da se nikada neće desiti ovakva situacija da dođe do nekog neželjenih cena, ali je jako dobro da ljudi budu upoznati kako reagovati u takvim situacijama. Ovoj vežbi je prethodila online edukacija o zaštiti od požara i postupanju prilikom evakuacije, pomoću koje su se učenici i neznajući pripremili za vežbu koja se održala. Na ovaj način se podiže svest učenika i zaposlenih u školama, a ovakve edukacije će se nastaviti i u budućnosti.